Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Naravno, vreme je da na programu Radija Snaga naroda krene naš kontakt dvočasovni program. Saša Ilić je tehnička podrška, ja sam Veljko Pajović, pije se jutarnja kafa i to njeno drugo izdanje. Zato što baš nije jutro, ali svakako već narodski rečeno gazimo. Ovo pre podne, 17. je jul. Slučajno, zato što jedan moj kolega rođen ovaj dan, znam da je i rođendan nemačke kancelarke Frau Merkel. A on vrlo dobro zna, pošto mi je kolega i drugar, kad je meni rođendan. E pa istog onog dana kada je rođendan Putinu. Dakle, on jedan osetljivi rak u horoskopu, 17. jul, ja jedna vaga u pokušaju večitog traženja harmonije i traženja mere, 7. oktobar. Lije u kiše kao u listopadu na otocima. Ima je neka stara pesma, listopad je, znate, oktobar. A u stvari, kad smo kod kiše, ima je i to slabe. Na području, recimo, Novog Sada, Zrenjanina, ovde kod nas u Beogradu, pada pa stane. Ima je dole, čini mi se, i na jugoistoku zemlje, prema ovim podacima Hidrometeorološkog zavoda Srbije i na području Dimitrovgrada. Inače se temperature u Srbiji kreću u rasponu od 17 do 24 stepena. Zlatibor i Crni Vrh upravo toliko 17, najtoplije 24, Palić na severu zemlje kao i Kekenda u Ravnom Banatu. Tek toliko da vas malo podsjetim na ove vremenske prilike, a o čemu ćemo pravo da vam kažem više ni sam, nisam pametan. U ostalom, teme se nameću same od sebe. Tu ste i vi u svojim viđenjima stvari i svega ovoga što nam se događa iz dana u dan. Telefon naš je 011-409-2284 i naravno Skype adresa snaga.naroda2. A u stvari, možda kao inspiracija za sam početak, pre konstatacije da je u toku poseta predsjednika Republike Francuskoj, pogledat ćemo kako se to jednim birokratskim rečnikom inače definiše i šta ta poseta podrazumeva. Takođe, hoću i želim da podsjetim na ono, a slušao sam juče vesti, šta je okupljenima u Azotari rekao Bajatović. Pa rekao je ovako, da sam na vašem mestu uzeo bih socijalni program, pa jebate Bajatoviću na onoliku platu, svaka ti čast. Ili što bi se reklo, pa malo ti je onoliko velika plata. Šalu na stranu, mada ima bolne istine u svemu ovome. Sa nama je već neko i želim vam poštovanje i dobar dan. Poštovanje i dobar dan, Rade. Drago mi je, Rade. Juče sam vas pominjao, ne znam da li ste pratili program. Kako da ne, pa kako da ne. Upravo se javljam na čas, prisutan sam da vas pozdravim, vas i Sašu, da nekome čestitam rođendan, nekome ne bih. Ma sve vas razumijem, a ja sam to samo čisto malo spajajući neke datume na neki način. Slažem to... Slažem se, a i vi ste mene razumeli. Naravno, naravno. Da, da, da. Tako je. Rade, kako ste pre svega? Pa nisam baš najgore, ali pravo da vam kažem, ne znam odakle da počnem. Ja se nisam javljao, očekivao sam neko zlatno doba, slušao sam, čuo sam Sinekura, Dolce Vita i od toga nema ništa. Pa sam onda se vratio prvoj ljubavi i tako ću da nastavim da budem protiv svih ovih koji nam ovo prave. I koji nam svašta obećavaju. Pa sad, komo panci, to mi Jerry. Jeste, ja to volim tako da kažem i upravo je to prava konstatacija, a ima i ona narodna mudrost, kaže, ko pita, njemu i burek. Pa ne znam, Veljko, da. Odakle, evo, ajde, slušao sam juče, ajde, to, taj Beograd na vodi i te kule bliznakinje, ne asociram ni na kakvo zlo, ali pa jesu ovaj, kule bliznakinje. Ovaj, tako da, vi rekoste juče da
nije, niste videli veš na terasi, pa kako da vidite kada te terase, neko mi reče, ko vidi da one nisu ni ograđene, nema onih gelendera. Da, dobro je to zapažanje. Ja kada sam nekoliko stvari na društvenim mrežama povodom toga napisao, naravno na temelju svojih opažanja, a verujte mi, rade bez namere da se bilo kome pravdam, i kada govorim i kada kritikujem, to činim pre svega iz svojih uverenja i želje da pokušamo da dođemo do istine. Dakle, kada ljudi počnu da brane tu poziciju, a onda procenite da li ima smisla čovjek da se raspravlja ili ne, onda jednostavno nekim ljudima kažete, pobogu, nisam ja zavidan što neko ima novac i može tako sebi nešto da priušti. Pravo da vam kažem, baš me briga, njegova je stvar, ali je ovde problem što je reč o zloupotrebi javnog interesa. O tome se radi. O tome se radi. Jeste. I onda, ne znam, ajde sad da se vratim na te terase, taj veš, pitam se, da li bi reagovali, pošto to ne sme danas da se na terasama prostire veš, znate. Što je na kraju krajeva i sasvim u redu, da, ja sam ali, se naravno našao. Ali imam ja jedno pitanje, ne znam koliko je pametno. Kako bi reagovali da je na svakoj od tih terasa da su pelene dečije? Da li je moje pitanje na mjestu? Da li bi onda ta komunalna policija reagovala? Ja ću da budem iskren, kada živimo, pre svega dužni smo da poštujemo pravila ponašanja, pa čak i neka pravila koja se nama možda lično ne dopadaju, zar ne? Na kraju krajeva, pravila se ustrojavaju kroz zakonsku formu ili određene propise, da bi svako od nas jednostavno bio pod, da kažemo, takvim pravilima. I znate, radi vi bolje nego ja, kad neko se poziva, uradio je nešto, pao je pod udar zakona, pa se onda pravda i kaže, ali meni to nije bilo poznato. Pa pre svega, nepoznavanje zakona škodi, jel tako? Ne možete vi da se pozivate, nije mi bio poznat zakonski propis. Pristalica sam da uredimo društvo i državu, a ponavljam, možda i meni ponekad nešto privatno smeta, ali sam dužan da to trpim, ako je to na kraju krajeva i uređeno zbog svih nas. Ali me jako zanima da li će se to jednako primenjivati prema svima. Dakle, red mora da postoji, to nije sporno. Međutim, mi smo došli do pelena ili veša, a u stvari preskočili smo mnogo važnije stvari, zašto se to sve tako radi na tom prostoru. Pa dobro, vi ste sada malo, ja sam hteo da kažem, kad sam pomenuo... Da, razumeo sam kako bi država reagovala u situaciji kada govori o svojoj... Da li bi bili jednaki aršini prema... Da. Razumem vas. Ne, u redu je, ja sam možda malo proširio priču, ali ste vi potpuno u pravu, jer na kraju krajeva te pelene treba da budu simbol rođenih beba. Da krasiš svaku terasu. Tako je, i rođenih beba, i da to ide na radost. Jer se zato i zalažemo. Tako je, i čak i ako neko krši pravilo ponašanja, da sam komunalni policajac, rekao bih, a ne, za ovo nema kažnjavanja. Tako je, naravno. A sada nešto što sam, opet, kažem, ja ne vidim, pa... Neko ko je, i oni se hvale da dole u prizemlju su bazeni i šta ja znam. Ja ipak mislim da su to neke podzemne vode i da će to dobro da im dođe. Nadam se da to šta ja znam. Ali da završimo sa tim kulama, bliznakinjama, da pređemo na nešto ozbiljnije. Pa evo, juče me iznenadio ovaj susret Putina i Trumpa. Iznenadio me, zapravo ja imam nekako strah od tog susreta. Ako su se pozdravili samo 3 sekunde, a znamo da se naš kako ga zovu, Goran ga zove Macan, neko ga zove AV, za mene AV to je audio video, jer voli da ga vide i da ga čuju. Ako je se on 4 puta zdravio sa Trumpa, jadan li je Putin. 3 sekunde. Jeste, ja sam se opet na tu vest koju sam čuo bio malo iznenađen kada sam, dakle, prateći radijske vesti, čuo podatak da su se rukovali samo 3 sekunde, onda sam rekao, Bože, pa nije valjda da i jedan i drugi ne mogu duže od 3 sekunde. Pa, dobro ste primetili, a nešto drugo me muči, taj njihov razgovor u 4 oka, preko 2 sata. Pa, To mi liči na ovu briselsku olimpijadu. Ja ne znam dok li traje ova briselska olimpijada. Sutra je nova runda, je li tako? Znači, to su finalisti. Ne znamo da li su finalisti, pa, ali sutra je nova runda. Vratit ću se na to. Ovo što je mene uplašio ovaj susret,
ja se pitam da li možda nisu rešili pitanje bipolarnosti ili nečega, ti tamo, ja ovamo i svet je naš. Mislite da opet nije došlo do neke, da kažemo, podele na interesne sfere? Pa, pazite, može, ne mogu da predvidim, nisam iz, da kažem, tog nekog okruženja, mogu ja samo da nagađam i da pretpostavljam, međutim, juče, to smo takođe komentarisali na društvenim mrežama Rade, bila je vrlo zanimljiva reakcija medijskog javnog servisa, dakle, Radio Televizije Srbije, juče se ipak pojavila jedna specijalka, da se tako izrazimo, ja to nisam gledao, znam da je ta emisija bila, dakle, moram biti vrlo pošten i da kažem i vama i slušalcima, nisam pratio tok te emisije, ali po reakcijama vidim RTS je juče reagovao na jedan, da kažemo, ipak važan svetski događaj. S puno prava se postavlja pitanje, a zašto taj isti RTS, televizija, medijski javni servis, iako je leto i letnja šema, ne reaguje na unutrašnje političkom planu, jer ima dosta stvari o kojima bi valjalo da se govori i da se teme pretresaju? Pa zašto? Pa ne treba tu mnogo mudrosti, Veljko. Pa znamo i mi svi, valjda. Jel... U pitanju je ovaj, što bi rekli, Briselska olimpijada, što ja zovem ovaj justice oblige, obligation de contract, što bi rekli, pravno obavezujući sporazum, to je u pitanju. Ali mislim da je i sa tim već rešeno. Juče smo čuli, da kažite. Nema Gorana iz Vrnjačke Banje. Ovaj, čuo sam sa njim i juče i danas i ovaj sada ima neke radove u dvorištu i u kući. Pa mislim da podeli sa nama eventualne ili utiske ili ne znam šta već, ogorčenje ili radost za jučerašnji dan. I tako, ovaj, pošto juče znate šta je bilo u Vrnjačkoj Banji. Kako dana je predsednik je tamo bio povodom 150 godina turizma u Vrnjačkoj Banji, pa između ostalog, da kažemo, postavljen je i kamen temeljac za novi Merkur Palas, pa sam se ja setio Minimaksa pokojnog, koji je znao da kaže, ako nam mesec šalje mesečinu, šta nam tek onda šalje Merkur? Ali, ključnije pitanje jeste, ako već je Goran, a mi to ne znamo, ima neke radove, mogao je da požuri, pa juče prisustvo predsednika da iskoristi, da predsednik lično u njegovom dvorištu to što je Goran uradio i eventualno završio i svečano otvori. Ideja. Pa da. Dobra ideja, o tome je trebalo na vreme da razmišljamo i ja verujem da bi se predsednik Republike rado odazvao na njegov zahtev da jednostavno prisustvuje tom svečanom činu. A ja, uradio bi on to, vrlo rado. On jedva čeka da ugleda negde kamen, ali ne znam kako bi Goran, da li bi ošte i što bi se rekao. Šalim se ja malo. Šalim se, naravno. Ali da, rado, da, naravno, naravno. Jeste, ali juče je u stvari predsednik Republike, obraćajući se prisutnima, opet rekao kako će on svu istinu o ovome što se pregovara u Briselu reći narodu, ali da će narod dati svoju konačnu ocenu. I onda kreće, naravno, i onda kreće pitanje, a šta ste radili ovih prethodnih 6-7 godina, sem što ste nas uveravali da na semaforu piše da je 5-0 i da imamo ubedljivo vojstvo, odnosno prednost. Da, da, da. Evo ja jutro slušam Đuku. I juče. Juče je kazao ovako. A evo, možda se mnogima, kaže, ne dopada, ali Vučić je vlada, pa da, kaže, mi smo svesni, pa će i ova vlast, ali za 4-5 godine možda će on sam da odluči, ako je neko pratio, setit će se, možda će i on sam, pa onda promenit će se vlast. Pa ja ne znam, to za 4-5 godine, mislim, možda su to pusti snovi, neke puste želje, ali ja verujem da do toga neće doći. Ovaj, doći će ipak, što reče Bane, ili doći će do neke promene ili na izborima ili nekim pučem ili što bi bilo da on sam, recimo, ali opet ne bi bilo dobro, neko mora i da odgovara, a mnogih ima. Stvari... Ili što je najgore, da se desi, ne daj Bože, opet, ali sve je moguće, da im se ne otvori padobran, pa da crna kutija kaže sve. Ne znam, opet... Ja bih najviše kao građanin i čovek ove zemlje voleo da se ta stvar reši na izborima. Dakle, naše najmoćnije oružje da bude olovka koju svako može da uzme u ruku i da samo zaokruži nešto drugo. Jeste, Veljko, prijatelju, ali ta olovka se zatupila godinama više.
ko da im veruje. Kada sam Đuka kaže, kad je pokrenuo pitanje tamo neko referendum u Makedoniji, kaže, da znate ko broji taj pobeđuje. Meni je vrlo da se razumemo nešto, da li je to Đuka, da li se neko drugačije zove od onog časa kada se kao narodni poslanik pojavio pred mikrofonima, mada sam dobio neka uveravanja da je to maltene dozvoljeno jer je reč o kablovskoj televiziji, a ne o televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Što se mene tiče, moj stav je sledeći, nemojte molim vas da me pogrešno razumete, da sam narodni poslanik ili da sam neki visoki funkcioner, a po osnovnom zanimanju novinar, tog časa bih se morao odlučiti čime ću da se bavim. Jedno i drugo ne mogu i ne idu zajedno. Pa evo, ono otprilike ja sam jednom naglasio. Ja mislim da se ipak on odlučio. Vrlo brzo će on napustiti skupštinu, jer vidi da brod počinje za tone. Znate šta, što se toga kao tiče... Kao običan Pacov, oprostite, on već priprema bekstvo u neku ali svoju... Ali ja samo hoću da govorim o tome da bi trebalo u ovoj zemlji da postoji sistem. Zaista mi je nedopustivo da neko ko je narodni poslanik u Narodnoj skupštini Srbije istovremeno utiče na javno mnjenje, to jest javnost ove zemlje iz ugla vladajuće stranke, tako što svako jutro pred kamerama i mikrofonima jedne televizije razgovara sa građanima. Možda grešim, možda ja imam neke pogrešne, kako se to kaže, nazore u životu. Pa to možete, Zvanislava Nušića samo. Pa o tome se radi. Pa, ljudi, da. Moramo znati šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno. Ma, tu je dakle znamo, problem. Veljko, sve znamo, drabe. I samo ovako, da pohvalim... Slušalci, ja sam pažljivo slušao svakog dana u odloženom terminu, da posebno bih pohvalio Ratka, koji njemu bi posavjetovao da malo doda gas, ide dobrim putem, malo neka doda gas, Baneta bi isto tako pozdravio i on bi morao malo da zaboravi zakone, pravosuđe, advokaturu, mada su tu pare, neka krene malo da oborimo ovu vlast, tek će tada biti para za advokate. Jer neće biti mesta, neće imati ko više, da. Tako da, šta da vam kažem, Veljko, mislim, ne znam, propasti ćemo sigurno, mislim, tu nema diskusije. A zar ne možemo da se setimo onog čuvenog Pašićevog, dakle... A da. Propasti nećemo, mislite? Pa da, kad on kaže. Teško nam je, ali propasti nećemo. Ne, šalim se malo, ali... Da nam je teško, ali ne vidim neki izlaz, osim u radikalizaciji. Ja sam se bio predstavio kao Ernesto Che Guevara i mislio sam na taj način da se borimo. Pa međutim, naišao sam na jedan prišan i ovako, eto tako da kažem, razumio sam, ali moramo da krenemo. Moramo biti odlučni, radikalni. Ne vredi pominjati motku Sergeja Bubke, moramo pominjati motku u pravom smislu te reči. Znači, moramo da krenemo, ne samo da pričamo, da, kao što evo ovaj Lane Gutović, koji treba i sa vama da se rukuje duže od 3 sekunde, čuo sam juče, znate, aluzivo. Tako da, mislim, moramo se boriti. Da, borba je nešto što je svojstveno čoveku, bez obzira na godine koje ima. Kad kažemo borba, ja stvarno jesam pristalica fair playa u borbi, međutim, često mi ljudi kažu kako možeš fair play da se boriš sa nekim ko sam ne poštuje pravila fair playa. I to takođe jeste jedno od ključnih pitanja, ali gospodine Rade, uvek se postavlja pitanje: ako želim nešto da menjam, da li onda mogu da se služim istim onim metodama i sredstvima i načinima kojima se služi onaj protiv čijih postupaka sam ja? Pa znate kako, ako znamo kako su oni postupali, pa mi mora da nađemo način da im doskočimo. Znači, šta znam, mislim, dobro, nije baš sve izgubljeno, ali ne znam... Evo, izvinite... Ja ću vama da se zahvalim što ste mi omogućili da prvi put u istoriji, danas na današnji dan, 17. jula ove godine, se javim vama. Dobro, Rade, drago mi je. Puno vas pozdravljam, slušam vas, čućemo se. Moram da pozovem Gorana, da mu kažem kakav je propust napravio. Vi ste mi dali dobar šlagvort.
Upravo tako, a videli ste kako je predsjednik hiperaktivan. U subotu je bio ovde u Savskom amfiteatru, Beograd na vodi, sutradan je bio u Mionici, juče u Vrnjačkoj banji i evo ga danas je kod Makrona u Parizu. Pa verovatno je na nečemu. Dobro, to sad već ne znam. Verovatno je na nečemu, a ostalo je međutim. Evo ja ću pročitati u nastavku posle razgovora sa vama, bar ovaj, da kažem, zvanični deo informacije sa sajta Radio Televizije Srbije. Vama, Rade, hvala i čućem vas. Takođe, pozdrav svima. Takođe, pozdrav. Ovo je bio Rade iz Batočine, a što se tiče ove posete Parizu, tokom dva dana, Vučić će sa Makronom razgovarati i to sad idu kao klasične fraze, bilateralnim odnosima, naročito o ekonomskoj saradnji dveju zemalja, zatim o situaciji u regionu, sa posebnim osvrtom na dijalog Beograda i Prištine, kao i o evropskim integracijama Srbije. To je, dakle, saopštenje predsednikove službe za saradnju sa medijima, ali takođe jako je važno za vas koji pratite nastupe predsednika Republike, prenos zajedničke konferencije za novinare iz Jelisejske palate je oko 15 časova na prvom programu Radio Televizije Srbije. Ovaj program se ne bavi lokalnim temama i ako nešto pomenem, a vezano je za Beograd, onda je to više i samo kao ilustracija nečega što se događa u celoj Srbiji gotovo na identičan ili bar sličan način. A reč je o sledećem, koliko mogu da primetim ovu agencijsku informaciju uz naslov Vračarci banerima, hajde da kažemo nekom vrstom parola na prozorima, protiv investitorske urbanizacije i evo hoću da pogledam tu informaciju. Udruženje građana Topolska, pa kad smo kod ovog naziva ulice na Vračaru, sećate se te pesme Topolska 18 iz jedne od Pavićevih serija. Dakle, ovo udruženje iz Beograda ponovo je organizovalo protest protiv investitorske urbanizacije centralnog dela Vračara, ovog puta ističući banere, dakle te poruke na prozorima stanova kojima traže reakciju gradskih vlasti. Na banerima su i ovi natpisi, to se inače događalo tokom pre podneva, nećemo ružno lice naše ulice, nećemo Beograd stari da se kvari, nećemo bagere vaše na starine naše. Članica udruženja Topolska, Leticija Erika Jovanović, je rekla da se udruženje obratilo gradskim vlastima i da je zatražen sastanak sa gradskim sekretarom za urbanizam Milošem Vulovićem, ali da do susreta još nije došlo. Investitori su bacili oko na naš kraj sa idejom da sruše stare i vredne predratne kuće da bi podigli višespratnice koje tu ne pripadaju. Ni po veličini, ni po estetici, dodala je Jovanovićeva. Prema njenim rečima, akcije udruženja Topolska će se nastaviti i oni neće odustati od borbe za očuvanje izgleda i duha Beograda kao stare metropole. U udruženju se inače nalaze stanari ulica već pomenute Topolska, Petrogradska, Vojvode, Dragomira i drugih ulica u blizini Kalenić pijace, koje sve zajedno čine takozvani krunski ne savet nego venac. Peticiju je do sada potpisalo više stotina građana, a između ostalih i televizijska novinarka Marina Rajević-Savić, nekadašnji fudbaler Dušan Savić, slikar Miloš Šobajić, pisac Vladimir Kecmanović, arhitekta Slobodan Bogunović, muzičar inspektor Blaža i drugi. Zahtevi su još ranije podneti Sekretarijatu za urbanizam grada Beograda i Zavodu za zaštitu spomenika kulture grada Beograda. Peticijom se traži usvajanje novog plana detaljne regulacije za gradske blokove omeđene ulicama Mileševskom, Vojvode Dragomira, Novopazarskom, Maksima Gorkog i Kalenićevom, kojim će se ograničiti maksimalna spratnost i gde maksimalna visina venca objekata ne bi trebalo da pređe 12 metara. Takođe se traži promena uslova za ograđivanje parcela i zelenih površina, zatim određivanje tačnih i preciznih kriterijuma za stil gradnje i arhitektonsko oblikovanje novih objekata na parcelama koje se nalaze u ulicama navedenih blokova zarad očuvanja postojeće prostorne kulturno-istorijske celine. I evo završne rečenice i namerno sam vam sve ovo pročitao od reči do reči. Udruženje građana Topolska zahteva da se taj kraj u celini evidentira kao dobro,
koje uživa prethodnu zaštitu, a njegovi pojedini delovi, odnosno objekti, evidentiraju kao kulturna dobra shodno zakonu o kulturnim dobrima. Lepa je ova inicijativa, ali me ovo sad podsjeća na onu situaciju nismo reagovali dok sada, dok mi nismo ugroženi. Pogledajte generalno na šta liči Vračar i ne samo Vračar, sve te, da kažemo, zgrade koje su gotovo nazidane i nadzidane u delovima i Vračara, pa na kraju krajeva i Starog grada, dobrim delom Voždovca, Zvezdare, to dakle jeste veliki problem i stvarno se postavlja pitanje ko je to sve u ovom gradu, ne samo unazad nekoliko godina, nego i ranije dozvolio i ko to dozvoljava i da li zaista tome može da se stane na put. Ovo jeste dakle akcija udruženja Topolska na Vračaru, Vračarci banerima, dakle tim porukama i parolama na prozorima iskazali su svoj protest protiv, kako se to kaže, investitorske urbanizacije. Evo malo ovog instrumentala da ja malo srknem kaficu i otpijem gutlje i vodice. Pominjem malo pre u razgovoru sa Radetom iz Batočine i tu specijalku, odnosno posebnu emisiju na prvom programu Radio Televizije Srbija povodom susreta Trumpa i Putina u Helsinkiju, a onda u trećem dnevniku medijskog javnog servisa neko će reći zašto kritikujemo, pa baš zato što je medijski javni servis, zato što ga svi plaćamo kroz TV taksu 150 dinara, koliko god iz televizije rekli da im je to malo. Pobornik sam postojanja medijskog javnog servisa, ali ne ovakvog, nego zaista medijskog javnog servisa koji će štititi interes javnosti i građana ove zemlje, koji će imati stav i koji će sve teme slobodno da razmatra u svojim programima i onda slavodobitno u trećem dnevniku spikerka se hvali kako je RTS u nedelju bio najgledanija televizija u Srbiji zbog prenosa dva finala. Finala fudbalskog svetskog prvenstva i zbog prenosa finala Wimbledona. Pa lepo, šteta što tu rekordnu gledanost niste iskoristili, drage kolege, da recimo u sportskom programu Ruska bajka, ne samo tog dana, nego i ranije, zatražite ostavke čelnika Fudbalskog saveza Srbije i selektora fudbalske reprezentacije zbog neuspeha na 21. svetskom prvenstvu u fudbalu koji je baš u nedelju i završen u Rusiji finalnom utakmicom Francuska-Hrvatska 4-2 u Moskvi. Mada kad malo bolje razmislim, ko zna zašto je dobro što naši ništa tamo nisu uradili. Pa zamislite da smo ostali među četiri ekipe pa da smo ovde priređivali doček, kakav bi karambol nastao u Beogradu. Pa evo gledajte šta se dešava u Parizu, u Francuskoj na kraju krajeva, a pre svega pod izgovorom proslave i dočeka svetskih prvaka u fudbalu. Od silne radosti do nasilja na ulicama, čak valjda i sedam linija metroa nije funkcionisalo u Parizu. Hvala ti Krstajiću, hvala našim fudbalerima što ništa nisu postigli, jer bi na taj način verovatno ugrozili i ovu jednu jedinu liniju metroa koju imamo u Beogradu. I sad vi kažete, pa otkud Beogradu metro? Kako otkud? Pa su prodavali u predizbornoj kampanji karte za metro. Niko valjda ne prodaje nešto za nešto što ne postoji. Također, čuli ste u razgovoru sa Radetom iz Batočine, podsjetili smo na reči predsjednika Republike juče u Vrnjačkoj banji da će on sve što je istina i u vezi
pregovora koji se vode u Briselu izaći pred narod i to pošteno reći narodu, ali da će ipak konačnu odluku o svemu tome dati narod i koliko mi ovo shvatamo, to je dakle nagoveštaj referendumskog izjašnjavanja u vezi sa pitanjem Kosova i Metohije. Mi to s vremena na vreme pokrenemo ovde u programu od onog gledišta da sve zavisi kako će referendumsko pitanje biti do toga kako će ljudi reagovati, a imamo i već razmišljanja da li na takav referendum treba da se izlazi, odnosno da li na takvo izjašnjavanje građani ne treba da izlaze. Postoje razna gledišta i o tome možemo također da govorimo u nastavku programa Radio Snaga naroda. Sada je 22 minuta do podneva, ja predlažem da čujemo i jednu muziku. 409-2284, pozivni za Beograd 011. Šta god da jeste, sad primećujem i vest koju objavljuje Radio Televizija Srbije, pozivajući se na novinsku agenciju koja formalno pravno ne postoji, ali radi faktički i to, boga mi, sve u 16 RTS-u, pozivajući se na Tanjug, je javljena i ova informacija. U stvari, RTS se poziva i prenosi pod naslovom Omerović podneo ostavku na mesto poslanika. Dakle, on je podneo ostavku na mesto narodnog poslanika u Skupštini Srbije i prema proceduri ostavku Omerovića potvrđuje administrativni odbor Skupštine, a zatim je konstatuju poslanici na sednici parlamenta. Omerovića bi trebalo na mesto poslanika da zameni prvi sledeći sa izborne liste SPDS-a. Dakle, ovo je informacija, ali je vrlo zanimljivo sad ovako malo i novinarski, ako baš hoćete. Ne znam ko ove ljude uči poslu, ali osnovna stvar je kada napišete da je to funkcioner jedne stranke, odnosno čak i bilo šta da je u pitanju, uvek se prvo napiše pun naziv nečega, pa eventualno u daljem tekstu skraćenica, a ne samo da sve ostane na skraćenici. To je jedan neverovatan manir unazad nekoliko godina kolega koji se bave ovim poslom. Dakle, osnovna stvar je da napišete pun naziv, a onda kasnije da izvedete eventualno skraćenicu, jer je jako važno da baratamo tačnim podacima. No, suština svega je, postaje dosta i pritisaka potpuno opravdanih u javnosti posle svega što se događalo u Nemačkoj, pa čak i izlaska Omerovića na televiziju Prva kada je objašnjavao kakve stomačne tegobe imao, i neću dalje. Na kraju krajeva pozdravljam činjenicu da je narodni poslanik posle svega ipak podneo ostavku na mesto narodnog poslanika u Skupštini Srbije. Malo pre kada sam vam preneo informaciju o tome da su se Vračarci pobunili zbog namere nekih investitora koji su bacili oko na stare zgrade u Vračarskom jezgru, vidim sad ovde i na Twitteru između ostalog primer i fotografiju jedne zgrade u kojoj čovek lepo kaže da je to tipičan primer kako je investitor ušao 2 metra terasama u susednu parcelu. Zaista ne shvatam taj fenomen, taj poriv i tu potrebu. Kad god neko dobije određenu, da kažem, dozvolu da nešto radi, gotovo po nepisanom pravilu izađe van dozvoljenih gabarita, verovatno računajući pa doći će vreme kada će to moći i naknadno da se legalizuje. Verujem da to nije slučaj samo u Beogradu i da je to, nažalost, masovna pojava u Srbiji. Kako to mi ljudi stati na put? Prosto, gde je država? Gde je zakon? Ili će biti da je u pitanju naša poslovična potkupljivost i mogućnost da se računa na to? Tutnućemo nekome koverac sa novcem, pa će taj koji odlučuje da zažmuri. Između ostalog sam i to želeo da vam
ponavljam, prenesem, ali takođe mi privlači pažnju i sledeća informacija u kojoj se kaže da će upravljanje nad hotelom Bristol, dole u Sava Mali, preuzeti Beograd na vodi, misli se valjda na firmu, pa evo da pogledamo i tu informaciju. Kompanija Beograd na vodi, dakle, preuzeće upravljanje hotelom Bristol, a vojna lica koja žive u hotelu ne znaju gde će biti smeštena nakon iseljavanja. Ovo piše Insider, a prenosi novinska agencija Beta. Kako je navedeno na sajtu Insidera, ugovorom o izgradnji Beograda na vodi predviđeno je da kompanija Beograd na vodi posle ulaganja u renoviranje može bez naknade da upravlja nizom objekata u Savskom amfiteatru, među kojima su Bristol, zgrada pošte, Geozavod, zgrada glavne železničke stanice, grupa zgrada u četvrti Sava Mala. Dodaju da je Zavod grada Beograda za zaštitu spomenika kulture prošle godine odobrio kompaniji Beograd na vodi projekat za radove na hotelu Bristol, ali do danas nije poznato šta se tim projektom predviđa, koliko će koštati rekonstrukcija, kao i kakva će prava i obaveze imati Beograd na vodi nakon obnove objekta. Ugovorom o Beogradu na vodi predviđa se da kompanija Beograd na vodi posle ulaganja u renoviranja može bez naknade da upravlja nizom objekata u Savskom amfiteatru, što praktično znači da će firma Beograd na vodi imati pravo da izdaje ove objekte trećim licima, odnosno da će zarađivati od državne imovine koju koristi besplatno. U jednom delu hotela Bristol, koji je 60. godina prošlog veka dat na korišćenje Ministarstva odbrane, odnosno Vojnoj ustanovi Dedinje, živi desetine porodica vojnih lica raseljenih sa teritorije nekadašnje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i postavlja se pitanje gde će oni biti smešteni nakon iseljenja iz hotela. Ministar odbrane Aleksandar Vulin je pre nekoliko meseci za Insider rekao da pitanje hotela Bristol nije u nadležnosti vojske, odnosno da će o sudbini hotela odlučivati vlada. Mi smo korisnici, a ne vlasnici. Vlada je vlasnik hotela Bristol i kako ona odluči, tako će se raditi, rekao je Vulin. Stanari hotela Bristol kazali su da oni još nemaju nikakve informacije o tome gde će živeti nakon što Beograd na vodi preuzme Bristol. Slušalac je na telefonskoj vezi, Radio Snaga naroda, dobar dan. Dobar dan. Zna se ko je gazda u kuću i ko odlučuje. A ko odlučuje? Pa gazda. A ko je gazda? A kao ne znaš ko je gazda. A da, gazda je... Evo u Parizu je. A da, ma znam ja, naravno, nego se šalim. Otišao je u Pariz, traži. Traži pomoć. Pa čekajte, ali pomoć je nijotkuda. Čekajte, otišao je u istu onu Francusku i kod Makrona, a pre godinu dana preporučio ovdašnjim biznismenima da 3 mjeseca ne odlaze u Francusku. E pa slušaj, stalno je on, što kaže, pljuvo i lizo i na kraju proći će kako će da proći. A čekajte, što on pljuje i liže, to je njegova stvar, nego ko smo mi koji to tolerišemo? Pa, jel to znači da mi to prihvatamo, takvo ponašanje? Mi smo građani getoa Beograda, kao i mnogi u drugim gradovima. Lepo si rekao, ne možeš se izaći iz kruga dvojke, a zašto? Ne treba pričati. Pa naravno, bitne su financije i kada ljudi govore o tome da treba upoznati Srbiju i obići je, nažalost, ljudi ne mogu da odu do Avale, a kamoli da pomisle da odu negdje dalje. Ne kažem svi. Znači, onaj stari, onaj ah, da, hau. A, da. E, pa to ti je ah, avala. jeste, nego čovjek kad pogleda zaista i kad prati ove informacije, i ja stvarno izbegavam da govorim o nekim stvarima koje su striktno vezane za Beograd, ali govorim o onim stvarima u kojima može na kraju krajeva i cela Srbija da se prepozna. Nažalost, Srbija je toliko prepuštena, ne znam, beznađu i ne znam koji izraz primeni. Ja sam inače, oprostite što vas prekidam, sad pročitao ovu kratku vest da je poslanik Omerović podneo ostavku. Šta god da smo govorili... E sad, to je vrlo važno čoveku, što kaže stariji čovek, ko
ko zna koja ga muka priterala. Ne, sve u redu, ali je bar dao ostavku. Ako ništa drugo, postaje... On je bar pošteno uradio, pa, dao ostavku. Pa, ako ništa drugo, jeste. E sad ovaj kad dođe iz Pariza, možda će onda dao ostavku kad bi se šalili. Ma dobro, mi imamo jednu situaciju zaista prosto neshvatljivu i to već godinama traje, da se sve vrti oko jednog čoveka, da jedan čovek odlučuje o svemu, mi kao da smo zaista, ponovit ću taj izraz, anestezirani. Izgleda da jesmo. Izgleda da jesmo, moj Veljko, totalna anestezija. Ma u stvari, da, izvolite. Nego sam drugo nešto hteo da pričam. Pozdravio bi mog druga Radeta, mi se znamo telefonski, ne glumim ja Laneta Gutovića, zna on zašto se ja predstavljam. Ma dobro, on se lepo našali. Pa dobro, ja volim da se šalim, a i nemam ništa protiv, ali on zna zašto se ja tako predstavljam i nećemo dalje. Dobro, nego dobro. Ovaj susret u Helsinkiju, da? Koji je vrlo važan i po meni je krucijalan. To su dva čoveka koje raspolažu sa 90% nuklearnog potencijala. Dve najmoćnije sile sveta. Njihov susret je vrlo važan. To što su oni pričali su. Vidim da su ipak neke dodirne tačke imali, da su se dogovorili o tome da će se susretati, da će poboljšati odnose i to je vrlo važno. A onda su naši veliki novine. Da li su govorili o Balkanu, da li su govorili o Srbiji, o Kosovu, mislim, imaju oni mnogo važnijih svojih problema. Pa sigurno, problema. Sigurno. Samo dete, oprostite što vas prekidam, a kako reagujete onda na činjenicu da je, što bi se reklo, u senci tog susreta, u Njujorku, uhapšen jedan Rus, to jest Ruskinja, koja se vezuje za aktivnosti ruske države pod optužbom da je ruski agent. Pazi, ta duboka država je, više ne zna od muke šta će, pošto gubi na svim frontovima i ona sad nalazi sve moguće, kao i Britanci što rade sa ovim Novičokom i ostalim glupostima, izmišljaju se laži. A najveći proizvođači laži, CNN, BBC i već New York Times, već kako se sve zovu, više ne znaju šta će od sebe, jer gube na svim frontovima i čitanost i slušanost im je minimalna. Eto, njima nikako ne može da dođe do mozga, ali Bože moj, i to će se desiti jednog dana. Drugo sam nešto hteo da kažem. Dobro, da čujemo. Naši da. Novinari, ono, da li su pričali, jesu li, ili nisu, ono, kad su pričali 2,5 sata u 4 oka. Putin govori tečno engleski, tako da nisu imali potrebe za prevodiocem. Jedna stvar tu koja se previđa, a tebi sam rekao šta da pogledaš, to je Trumpovo mišljenje o Srbima, a o Putinovo mišljenje o Srbima ne treba mnogo pričati. Oni imaju identično mišljenje o Srbima, obojica. Ali još će vode proteći dok na njihovom stolu ne dođe problem Balkana i Srbije i Kosova. Tako da, nažalost, morat ćemo da čekamo, ali će se stvari promeniti, ja se nadam i želim, u našu korist. Dakle, hoćete da kažete da onda treba zaista biti oprezan i ne pristupati potpisivanju nikakvog pravno obvezujućeg sporazuma sa Prištinom? Jer vidi, ovaj naš obećava neki referendum protivustavni, već šta on? On to u stvari ne govori direktno i dalje ispipava i kaže ljudi će se izjasniti o tome, a sem referenduma ne vidimo drugi način kako bi ljudi mogli o tome da se izjasni. Vidi jednu stvar. On je svoju političku karijeru upropastio onog momenta kad je odno pare i podržao Hillary Clinton i rekao da je mnogo pametan. Vidimo koliko je pametan. Zato je obletao oko Bele kuće ko pas, oko vruće meće, što bi rekao narod, znaš. On vidi da jednostavno njega niko ne shvata ozbiljno. On se trudi, mučenik,
da se podvuče i zavuče, ali sve radi naopako. Ovo što je primio ovoga Potrošenka i što ova naša, ili naš predsednik vlade, već ne zna kako da je krstio, ide u Gruziju, to je pucanj u sobstvene noge. Oni time Srbiji nanose veliko zlo. Ali to i ne, sve ima svoj rok trajanja, ali olovka je smenila mnoge do sada, pa će i njih. Ali najopasnije što možda se dogodi, to je da se sedi kod kuće kada se raspiše referendum i izbori, jer se time mnogo gubi, glasa se protiv sebe, ja sam to rekao, ko hoće da shvati, neka shvati. Drugo, obećava penzije i plate povećanje sad u novembru, krajem novembra. I juče je čak ponovio u Vrnjačkoj banji obećanje koje je sada, da kažemo, izneo zdravstvenim radnicima. Tu se postavlja krucijalno pitanje. Zašto u novembru? Zašto zato što verovatno se planira referendum u to neko vreme. Čekaj, zašto ne? E, a zašto tad referendum? Jer u Americi su izbori za kongres i senat. Jer ako Trump tamo, ja se nadam, doživeće pobedu, e onda je on totalni gubitnik, a ako ne daj Bože doživi poraz, e onda on mora da izvrši zadatak do kraja. Razumeš šta hoću da kažem? Razumem šta hoćete da kažete. Tako da, on je samo jedna prazna priča, nažalost, velika štetočina, jer vidiš i ovo sad, samo uzmi, Beograd na vodi, investitori koji hoće stavili, bacili oko na Vračar, pa što ti investitori tamo ne učestvuju u tom Beograd na vodi? Ne može, jer tamo je on taj koji određuje. Juče sam postavio pitanje i zaista mi nije jasno, ako ceo državni vrh zbog dve zgrade treba da bude prisutan na jednom mestu, onda je stvarno veliko pitanje i dovodi se do, na kraju krajeva, kad kaže Siniša Mali, ministar financija, takođe pod lupu njegova rečenica, kako je, eto Bože moj, dosadašnja izgradnja Beograda na vodi, a govorimo o dve, kako tako završene, i dve zgrade u nicanju, značajno doprinele, tako kaže ministar, porastu ovdašnjeg BDP-a. Jel da, a što je opljačkao sve fondove grada Beograda. A ne samo to, zašto baš da Siniša Mali... I što je opljačko sve i penzionere i one koji rade u gradu Beogradu. A zašto? Nema veze. A zašto baš... Pa je Vesić morao da prizna na radio Beogradu, pa su svi fondovi prazni, pa se više ništa ne održava u Beogradu, jer nema novca, jer je sam novac tamo uložen, navodno. U nečiji privatni projekat. E, pa šta misliš čiji? A šta dobro misliš čiji? Ajde pa, sad evo, pogađaj, mislim. Pa neću da pogađam, pa nije teško ni pitanje, nije ni težak odgovor i nećemo ni reći jer svi znamo. Pa normalno. I pravit ćemo se ludi kao da ne znamo. Pa šta ćemo da radimo, moramo da se pravimo ludi, dok ne poludimo skroz, mislim, a onda ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Zato što zaista kada kaže to čovek koji je na kraju krajeva kao gradonačelnik, po navodima prvog čoveka države, trebalo zbog Sava Male da bude smenjen, pa nije bio smenjen, izgurao je ceo mandat, a onda nagrada, postavljenje na mesto, tako je, jer neko treba dodatno da obezbeđuje, pretpostavljam, novac za taj isti projekat. Pa naravno. Nema se više para, tu je problem. Drugo, ono što sam ti ja napomenuo, ono, za 13 plata ili već šta, to je mnogo pametnije, jednostavnije i bezbolnije rešenje nego ovo navodno povećanje penzija i plata. A samo da vas pitam nešto, ne zamerite, da? Kad uzeš matematički pa izračunaš, to mu dođe na isto, ali to se dešava u toku godine. A ono što oni planiraju, to će takav haos ovde da napravi. Oni će takvu štetu da naprave tim istim građanima kojima će navodno povećati penzije i plate. To ćemo, nadam se, da doživimo, da će, što kaže ovaj narod, jednostavno konačno da shvati sa kakvim prevarantima i čačkašima ima. A da vas sad nešto pitam, dobro se sigurno sećate jer pratite politička dešavanja, kad je nastala ideja o ovakvom Beogradu na vodi, da li možete da pretpostavite? Pazite, ja isto ne znam, ali mogu samo da nagađam. Ideja onog momenta kad se Vučić dočepao vlast.
E, ali samo detalj, sjećate li se vi onih izbora za gradonačelnika Beograda kada su glavni takmaci bili tadašnji Đilas i Vučić kao protiv kandidat? Sjećate li se kampanje Vučićeve i dolaska Rudolfa Đulijanija u Beograd, kada je Đulijani u pratnji Vučića krstario Savom u onom belom čamcu? A taj Rudolf Đulijani, gle čuda, on isto ima neke svoje prste u toj Aldahri. Pa zato vam i kažem... Tako je Aldahra, ne greši. Ne, oni su vezani za poljoprivredu. Ovo je nešto sasvim drugo, ali u svakom slučaju pa, govorimo o ljudima s tog područja. Da? Nešto. Oni tačno gde mogu dobre pare da uzmu, oni tu i ulažu. Ali meni se čini da je upravo ta ideja i krcnulo u glavi ovog čoveka jeste bilo to krstarenje rekom u kampanji za tadašnje izbore pa, za Beograd. Normalno, pa da ti kažem, taj jer onda je Đulijani je poznat. Samo detalj, jer pazite, ajde da budemo pošteni. Svi mi u Beogradu smo želeli da se taj prostor konačno počne da uređuje. Ja verujem da nema... Da se počisti kako se počisti. I da se primereno uredi... I da se pri... jeste da građani ovog geta Beograda imaju svoj izlaz. Da izađu tako malo tako na reku. Na reku i da... Je, jeste. A ne da postavi tu neke zidine i zidove i da omogući našim patriotama koji rade kao napolju, prebogatim, a odakle im pare, jer su to tamo zaradili šipak. Nego ja u to dator... neću da ulazim. Evo, da budem iskren, čak ni u to neću da ulazim. Ajde, neka, svako ima svoj novac. Ajde, nećemo da ulazimo, ali ne. To je toliko očigledno. Znam, ne, hoću da kažem sledeću stvar. Upravo je u tome poenta, ne ulazim u to. Ali s druge strane jeste suština. Želeli smo svi da se taj prostor uredi, da to bude nešto na korist i dobrobit svih nas. Jeste, mi smo želeli, ali naše želje su ostaće puste želje, jer su oni koji su, nažalost, zahvaljujući onim 50 i nešto posto što su sedeli kod kuće, sa 25% glasova od ukupnog, a preko 50% od onih koji su izišli, uzeli vlast i rade šta hoće. E, sad, valjda si me razumeo. Dobro, onda neka to bude za danas sve, tu smo e, i toliko, nastavit ćemo naše razgovore. Do slušanja takođe, pozdravljam vas, čuli smo još jednog slušalca u programu, hteli mi to ili ne, deo razgovora jeste i ovaj projekat Beograd na vodi. Čak jutros mislim da sam u štamponom izdanju Politike naišao u rubrici Ekonomija. Bože, kako se to sve lepo pakuje i kako se olako stvara slika. Ne kažem, danas svaka informacija gotovo da jeste marketing i gotovo da svaki marketing može vrlo brzo biti preobrazan u neku vrstu informacije. Ponovit ću to, ali bih baš voleo da vam autentično pročitam. Rubrika je Ekonomija u dnevnom listu Politika i onda je to sve lepo i zaista upakovano, zato što vi u stvari tu kroz naslov i fotografiju koja je postavljena shvatite kakva je poruka poslata čitaocima. Između ostalog, elektronske građevinske dozvole pogurale ceo sektor. To je naslov, pa imate pod naslov, stanogradnja je ukupnom rastu BDP-a doprinela sa 25%, a ostvareni su pozitivni rezultati i iskazan neto dobitak od 8,8 milijardi dinara. I onda kao ilustracija svega ovoga vidite kranove i jednu od ovih zgrada u izgradnji Beograda na vodi, što naravno treba da stvori taj utisak kod prosečnog čitaoca kako zaista taj Beograd na vodi gura privredu ove zemlje ka neslućenim visinama i otuda nagovešteni BDP za ovu godinu čini mi se po nekim procenama 4,6%. Svako razuman želi, nada se i voli da bude realnog rasta, međutim, niko ne kaže koliki je BDP bio prošle godine. Kretao se prema informacijama između 1,7 i 1,9%. Međutim, čak i da bude 4,6, ljudi svakako pametniji od nas, tu mislim na stručnjake, na ekonomiste, kad kažem pametniji, upućeniji, mogu da nam kažu najvažniju stvar, a to je da bismo osetili zaista rast. Potrebno je da taj rast bude iz godine u godinu sve veći i da u tom nekom, da kažemo, zbiru, odnosno taj kumulativni rast bude gotovo bar 7-8% da bismo svi zajedno osetili boljitak. Jedno su naše puste želje ili bolje rečeno želje, a drugo su naravno
ti pusti snovi i ona realnost koja prati sve to na kraju krajeva. Tako da je ovakvo tempiranje informacija samo po sebi dosta, između ostalog, govori. Ja nisam sad pitao mog prethodnog sagovornika i to sam kao sumnju izneo, molim vas, vrlo sam odgovoran i kad nešto govorim vrlo sam sklon i da proverim. Pre mesec dana pala je jaka kiša i baš kada sam krenuo do ovog radija, bio sam u autobusu na liniji 31, sve to dešavalo se negde recimo oko 9:30, ne mogu tačno da se setim koji je datum bio, znam da je bio petak, otprilike pre mesec dana i verujte mi, nikada za svog života nisam video za sat vremena koliko se dogodila ta provala oblaka, zaista reč je o velikoj količini padavina po kvadratnom metru, ali nikada nisam video da se voda od Karađorđevog parka sliva dole Bulevarom Oslobođenja prema Veterinarskom fakultetu i onom restoranu Franš. Išao sam na gore, gotovo imali smo utisak mi putnici u autobusu kao da smo u nekom brodiću. Tad, kada smo išli uz brdo, voda je naravno i dalje šikljala i slivala se Bulevarom Oslobođenja i sve mi je to bilo čudno, ali ništa u tom trenutku nisam povezao. Kasnije, kada sam slučajno obratio pažnju, shvatio sam i sada moram sve ovo što govorim, ja vas molim da prihvatite sa rezervom, ali ne mogu da odolim da javno ne izrazim sumnju. Taj deo Bulevara Oslobođenja rekonstruisan je prošle godine. Pušten je bulevar 16. novembra prošle godine. Ljudi moji, na delu od, dakle, Karađorđevog parka, od hrama Svetog Save, na dole, kako je preurađen kolovo za automobile i takozvana tramvajska baštica, sem što se tako zove, tu nema ništa od baštice, to je beton na koji su položene, odnosno ugrađene tramvajske šine, nigde nisam video odvod za kišu, dakle, tu kanalizaciju. Da li je to neki sistem, nešto novo, ne znam, ali čini mi se, morali bi da se vide ti otvori kuda je predviđeno da ta voda otiče. Verujte mi, i sad se čudim svemu tome i ostaje mi da još jednom kao čovek, kao građanin obratim pažnju. Vas koji ste u Beogradu takođe molim da pogledate, pokušat ću da pribavim mišljenje, odnosno razmišljanje ljudi koji su iz građevinske struke da nam objasne, da mi objasne o čemu se tu radi, ali ponavljam, pre mesec dana kada je bio taj potop i kada se voda slivala Bulevarom Oslobođenja od hrama dole ka Veterinarskom fakultetu, Franšu, pa maltene i ka Južnom bulevaru i početku Ustaničke ulice, to nešto na takav način, verujte mi, nikada nisam video, što otvara sumnju pitanja kako je, dakle, to sve regulisano tim odvodom za kišnu kanalizaciju. Veliko stvarno pitanje, jer ponavljam, kad se nešto radi, pretpostavka je da bi trebalo da se uradi po pravilima zanata i to će vam reći svaki razuman čovek, a bojim se da ćemo mi, kako vreme odmiče, zbog raznih stvari i lažnih diploma, i te kako plaćati skupo neznanje. Bojim se da još uvek toga nismo svesni. Slušajte radio, ovo je Snaga naroda. Danas je inače 17. jul 2018. godina. Pogledat ću malo kasnije i kako izgledaju naslovne strane današnje štampe, a zamolit ću našeg Sašu da ipak čujemo još jednu muziku u našem programu. Snaga naroda. Slušate nas i dalje u kontakt programu Radija Snaga naroda. Naš telefon, pozivni za Beograd 011, broj 409-2284 i Skype adresa snaga.naroda2.
Novine su tu, Politika štampano izdanje, uz ovaj naslov deo teksta koji ću vam preneti. Posmrtni ostaci nađeni kod Jekaterinburga pripadaju Romanovima. Danas se navršava 100 godina otkako su bolševici streljali rusku carsku porodicu. Ljudski ostaci pronađeni 1993. i 2007. godine kod Jekaterinburga pripadaju nekadašnjem ruskom caru Nikolaju II. Članovima njegove porodice i pratnje pokazala su složena molekularno-genetička ispitivanja, prenosi novinska agencija Beta, piše Politika. Istražni komitet Rusije naveo je da 7 od 11 pronađenih ostataka pripada članovima jedne porodice, uključujući majku, oca, sina i 4 ćerke, prenosi ruski TAS. Rezultati upoređivanja genetskih profila pronađenih ostataka s uzorcima živih potomaka porodice Romanov i po muškoj i po ženskoj liniji dokazuju da ostaci pripadaju Nikolaju II. I članovima njegove porodice, navodi se u saopštenju, to potvrđuju i rezultati upoređivanja s ostacima bivšeg cara Aleksandra III., oca Nikolaja II. Rezultati ispitivanja u cilju uspostavljanja genetske veze između cara Aleksandra III. I preminule osobe, identifikovane kao car Nikolaj II., dokazuju da je reč o ocu i sinu, navodi komitet. Istraga smrti Nikolaja II. I članova njegove porodice otvorena je 1993. godine. Nikolaj II. Bio je ruski car od 1894. do 1917. godine, kada se odrekao prestola tokom februarske revolucije. Danas se navršava 100 godina otkako su bolševici u Jekaterinburgu streljali cara i članove njegove porodice nešto više od 8 meseci po preuzimanju vlasti u oktobarskoj revoluciji. Sa nama je još neko u programu ovog prepodneva. Halo i dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje, kako ste, po glasu bih rekao da je to VD. Tako je, pa evo, koji je ovo vreme, malo kako ja kažem, oblačno, ali jedna vest koju ste malo pre rekli je mi osvežila dan. Ja prosto morat ću popijem nešto za smirenje, ne mogu da se načudim. Zamislite da ako je tačna ona informacija da je onaj poslanik podneo ostavku. Pa jeste, prema svim informacijama, i ja kad prenosim te informacije pozivam se da tako kažem na pouzdane izvore, mada čovjek zaista mora biti vrlo oprezan, jer ovo jeste vreme takozvanih fake news, odnosno lažnih vesti. Recimo, juče se pojavila na društvenim mrežama informacija kako je navodno selektor hrvatske fudbalske reprezentacije Dalić napisao tekst gde se osvrnuo na stanje u Hrvatskoj državi i u jako kritičkom tonu obratio se pre svega ljudima koji vode Hrvatsku. Neverovatno je koliko je ljudi sve to prenelo ne proveravajući da to nije napisao selektor Dalić, nego da je to uradio neko potpuno drugi, samo da bi privukao pažnju na sebe. Pa ne znam, znate zašto, što ja mislim da to ostavka, pa možda bude kao ostava, recimo, ili špajz, ali mislim, u našem nekom životu ovde u Srbiji ostavka kao pojam nekog moralnog čina ili ne znam kako da kažem, da definiše sve to,
izraz koji je davno izbrisan, mislim, jednostavno ne postoji. Pa jeste, zato sam ja i rekao u jednom trenutku, šta god mi mislili o aktu, dakle činu Mehe Omerovića koji je, ili Meha Omerovića koji je prethodio ovoj ostavci, ako ništa drugo... Jer to on stvarno nekad bio član Demokratske stranke, pa je posle, ne znam... Pa više i ne mogu da pohvatam za neke ljude u kojim su sve strankama. U svakom slučaju, ako ništa drugo, šta god da je bilo, cenim taj čin. Ne, meni je to prosto ne mogu da verujem. Mislim, da li je to moguće da se desi to u našoj državi. Jer mislim, to je meni veći pomak nego da podignu onu kulu Beogradu na vodi. Ja to će onda govoriti o nečemu da smo mi počeli da ovako... da pupimo kao društvo, da kažem. Počeli smo malo da mislimo, recimo. Pa ne, recimo, ipak više od mesec dana trajala je, da kažemo, neću reći hajka, kampanja, ali reagovala je javnost. On je čak u jednom trenutku bio na televiziji Prva, gde je pokušao sebe da opravda, što je takođe bilo van pameti. U stvari, kad se sve to dogodilo i kada je procurilo u javnost, najpametnije je bilo da je odmah reagovao i podneo ostavku, ali ajde sad da budem iskren, s obzirom da za mnogo važnije stvari nikome nije palo na pamet da podnese ostavku, ovo kao građanin i kao čovek prihvatam i pozdravljam. Pa ne, ja kažem, ja se, ali ja moram da se osvrnem na malo jednu istoriju tog pojma ostavka, recimo u doba druga Tita, da kažemo, bilo je sad neko da podnese ostavku, onda svi skoče na njega, jao, nemojte, taj drugi, taj, on je važan, on to onda ne bi trebalo, onda ga prosto umole, znate, i onda on ajde da učini većini i demokratski se opredeli da ne podnese ostavku. I ne samo to, iz socijalizma je ovde i dan danas prisutno jedno tumačenje, kako eto, Bože moj, ovde olako ne padaju vlade i pojedinci u tim vladama ili u vlasti, jer to govori o stabilnosti vlade, odnosno vlasti, što je po meni jedno potpuno nakaradno shvatanje odgovornosti za javno delanje. Ja kada to pričate, onda u liku mi se pojavljuje Šešelj, koji jednom prilikom rekao, kaže, šta, baš na studiju B, rekao, ne znam, jedan voditelj, i kaže, pa šta vam pada, kaže, na pamet da podnosim ostavku, toliko smo grebali da dođemo na vlast, a sada kaže da podnosim ostavku, nešto je dao, je kao i obično neka... Da, ali kad smo... Neispunjena obećanja. Jeste, izvinite što vas prekidam, ali evo u ovoj informaciji se između ostalog kaže da su poslanici baš Srpske radikalne stranke na sednici Skupštine Srbije u junu tražili da Omerović podnese ostavku, pa me prosto čudi zašto nisu reagovali na kraju krajeva i neki drugi ljudi, a tim pre što je Omerović član Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti, istovremeno je i predsjednik odbora za ljudska i manjinska prava. Dobro, teo bih samo da se vratim na ovaj pojam geneze ostavke, pojma ostavka. E onda se pojavilo neko tumačenje da je ostavka lični čin koji treba samo konstatovati i jednostavno je usvojiti i idemo dalje. E, kada se to desilo, onda više nije bilo ostavke. Znači nije bilo više ono, jao pa taj drug ili sada gospodin, mislim, tako dalje, on je bio vredan, zalagao se, drži prži pa da ga mole nešto, nego sada oni su svesni te činjenice da ako kaže podnosim ostavku, da će to svi da jedva dočekaju. I zato ja mislim, ja tu vidim problem tog pojma ostavke, tako da ovo mi je danas zasjalo sunce, kako da vam kažem, iako je oblačno, da se nešto desi u našoj zemlji, da neko podnese ostavku, pa čoveče, pa makar i na ono mesto predsjednika mesne zajednice. Pa na kraju krajeva, izvinjavam se, svedoci smo da je bilo zaista takvih poteza vlasti i to je podrazumevalo ostavku određenih ljudi, da vas ne vraćam recimo na pad onog helikoptera 13. marta 2015. godine. Sećate se, tada je prvi put izgovorio u svojstvu premijera, sadašnji predsjednik Republike, ne dam ovog ministra, ne dam onog ministra, pa je i kasnije u nekim situacijama uvek on bio taj kao kapa koja pokriva sve i koji bi govorio ne dam ovo, ne dam ono, ne dam ovoga, ne dam onoga. Pa znam ja kad je rekao i ono, ja ću pustiti nezavisno pravosuđe da radi svoj posao, ali moj bata je nevin.
Tako da mislim, ovaj, kad dobijete takvu jednu tu vrstu poruku, sugestije i poruku, kad dobijete takvu poruku, onda znate da će tu biti nezavisnog suđenja u 100%. Mislim, ali zato... Kad na visoke funkcije stigne jedna takva informacija, onda u to ne treba sumnjati uopšte. E, a sad zamislite kada bismo imali zaista prodorne te medije, zamislite kada bismo imali javni medijski servis, pa kako ima razne programe, kada bi kolege zaista ni po babu, ni po stričevima odgovorno, argumentovano počeli da pretresaju pitanja, da li bi se, što bi rekao naš narod, druga pesma pevala? Pa, verovatno, međutim, ovaj, moram da vam kažem, ovaj, sve manje sam u tom uverenju, jednostavno, ja ponekad ono što se čini nešto sasvim normalno, kod nas je nenormalno. Sad, recimo, ako stojite u nekom besmutnom redu u banci, stojite u nekom besmislenom čekanju na autobusu više od pola sata da naiđe. Mislim, ako ti, vi prodiskutujete o tome, jao, pa kakav je ovo prevoz, mislite će neko da reaguje. Sada će kazati, je ovaj matorac, ili koji je ovaj krele, što me smara tako? U prilike, to će da bude komentar. Ali zašto mi nemamo kritički odnos, zašto smo postali takvi? Odnosno, da li smo mi postali ovakvi ili smo mi oduvek bili takvi? Zašto su nama pali kriterijumi, da? Ne, ja mislim da je to, da to nije ništa novo. Mi smo narod, da setite se ovog seljaka koji je Vuku Draškoviću rekao, kaže, za tebe ću da glasam kad budeš vlast. Inače, samo da podsjetim, to je bilo u emisiji Srbija među šljivama tadašnje televizije Studio B, to je tamo negde, da kažemo, početak 90-ih, kada je Studio B bio u stvari opoziciona televizija tadašnjoj vlasti Slobodana Miloševića. Kad je imao ono slovo N ispred STB, takozvana nezavisna. Da, sećam se da je to bilo baš u toj emisiji i mislim da je reč, e sad to moram da proverim, o seljaku iz okoline Smederevske Palanke. Tako negde, kad je ovaj bio kod njega na ručku večeri i čemu, i kad je ovaj pitao doba, kaže, to nećete gledati. Kaže, kad budete vi na vlasti, kaže, ja ću da glasam. E, to je istina ovom narodu. Jer evo, ovaj, kad ste spomenuli Studio B, koji je bio simbol otpora Beograđana i koji je, sećate se, prenosio mitinge sa skupštine sa nekim improvizornom antenom u vidu lavora i tako, ne znam da se toga sećate. Pa kako da ne? I ovaj, kad je ceo Beograd klipsao ovaj, Studio B kao jednoj svetloj zvezdi, ja sad pitam, ovaj Studio B znamo gde je sada i znamo šta se s njim događa, ali ovaj, gde su ti Beograđani danas? Pa ja o tome i govorim, dakle ovde se ne radi ko je za koga. Da li moguće da su svi ocelili? Znate da je bila ona jedna ulica, bio je jedan vid svoje vremeno na Kosovu, kaže, bila ulica Bore i Ramiza. Aha, pa se je Boro ocelio. I onda, kaže, jedan put je, kaže, postala ulica samo Ramiza. Jeste. Ali pitao je šta je sa Borom, kaže, Boro oseljio, kaže. Jeste, jeste, tako je. Tako da, ja mislim, da li ovaj narod se oselio? Ne, za mene je, izvinite što vas prekidam, za mene jeste stvarno pitanje, dakle, svako od nas ima i svoja politička uverenja, dakle, opredeljenja, ideološka, politička, svako se na kraju krajeva tamo kada ode na glasa odlučuje prema svojoj savesti i tako dalje. Poštujem političko uverenje ljudi, nažalost postoji veliki broj pretača koji će biti za svakoga samo da budu u sedlima vlasti i da mogu da jašu i da jednostavno mogu da grabe. Ali šta hoću da kažem? Dakle, nezavisno od političkih uverenja, da li ste levo, desno, centar, ako takva podela i dalje postoji, suština je u sledećem. Šta se to dakle događa sa nama? Zašto smo pobegli od sebe samih? Zašto ne reagujemo pobogu? Ja tu vidim problem s druge strane. Upravo to što ne postoji to političko opredeljenje, zato što je jedini interes u svemu tome biti na vlasti, dočepati se ključa od kase i biti gazda. I tako da ljudi su to videli. Više nema onoga, razumete, sada ovi se zalažu za... Sad smo imali ove dve opcije po meni, onoj bivši ministar kulture je zalagao se za obnavljanje monarhije. Govorite o Markoviću, jel da? Da. I, znači, to je bila jedna opcija i druga opcija, ovo bila ova košara u koju su svi upadali, mislim, bez ikakvog opredeljenja. A da li je i ovaj pokret za obnovu Kraljevine Srbije, bez namere, ako neko od ljudi koji su simpatizeri tog pokreta, ništa ne želim ružno da kažem, da li je to zaista bio istinski pokret za obnovu Kraljevine Srbije?
Pa, znate šta, u današnje vreme je teško šta više pa, verovati. Pa, o tome se radi, o tome se radi. Teško šta više verovati, mada recimo ako gledam onako šta je, mislim, ja sam čovjek tradicionalista i meni je jako lepo da pogledam recimo britansku kraljicu koja ima koliko god hoćete godina i ona neka tradicija, pa, skoro je napunila protokol, ima neku veličinu, 92 godine, da? Ima neku svečanost, ima nešto zbog čega ovaj su ljudi ponosni što imaju kraljicu i tako dalje. Tako da ja, uzmite i Švedsku, uzmite bilo koju kraljevinu, taj kralj nije, ovaj, već je kralj ovaj naš kralj. U stvari, kralj treba da oličava, kako se to kaže, državno i narodno jedinstvo i da je to u stvari njegova osnovna uloga koja je... Njemu je, što kažu, od Boga data vlast, da kažemo, ali nije to više nigde u svetu ovo kao što mi imamo, ove naše koji se ne zovu kraljevi, ali imaju više vlasti nego bilo koji kralj u bilo kojoj državi. Da, ali zato jeste sada naše nereagovanje. Sad ću malo da banalizujem stvari, neka me ljudi pogrešno ne shvate. Kada vi oćutite zato što ne možete da uđete u autobus jer nema dovoljno vozila, kada vi sedite u čekaonici doma zdravlja i čekate dugo, da ne kažem predugo, i niko se ne pobuni i ne kaže ništa, onda verovatno nije ni čudo što ne reagujemo i u nekim drugim mnogo važnijim stvarima, kao što su recimo kršenja Ustava, a Ustav je brana od samovolje vlasti i pogotovo pojedinca koji je na vrhu te vlasti. Pa da vam kažem, sada je jako moderno reći uređena država, i jako je to lepo reći. A možda je naša država, umesto da bude uređena, u stvari uvređena država. Mislim, pitanje je koliko je to samo, koliko to ljudi shvataju uopšte šta znači uređena država. Da li misle da to znači počistiti ulicu, između ostalog i to. Ali ako vi imate neko svoje pravo koje želite da ostvarite, da li je to pravo poslovnog bolovanja ili nekog osiguranja ili naknade štete, vi onda nemate šta koga službenika da latate za rukav, nego oterate auto na procenu štete, on kaže to vredi toliko i nema da mu davaš 100 evrića da bi on rekao da to sad košta opravka 50.000, umjesto košta 20.000. Pa da ne pričam o raznoraznim stvarima, mislim, počeš od tih banalnih stvari. Jeste, evo VD, nemojte mi zameriti, neko čujem pokušava da, imate, da nas dobije, pa da damo još malo šansu, a mi ćemo nastaviti razgovor, tu smo uostali. Evo, ja sam uvek za tu priču, ali evo, ovo mi je osvežilo dan, prosto ne mogu da verujem da je neko od naših političara odlučio da da ostavku. To je nešto neviđeno, to je, mislim, potez deteta. Ali znate šta, da ne bude kao, sećate se vi onog, ajde, neću reći vica, nego te anegdote, ja sad ne mogu tačno da se setimo kom fudbaleru Radničkog je bilo reči, ali, izvinjam se, neko je to svojevremeno pričao, da je taj fudbaler, neko slušalaca sigurno zna autentičnu verziju, ja se ograđujem, ali je poenta u sledećem, taj igrač je bio zaista i dobar i talentovan i dobar dribler i sad kaže ulazi u 100% gol šansu, u petercu je, izvesno je da treba samo da ćušne loptu u mrežu i sad on tu dribla levo, desno i ovaj navijač sedi do drugara i ne može više da gleda i kaže jel ga dade, a ovaj kaže ne, još ga dava. E, tako i sa ostavkom kod nekih ljudi može da bude slučaj. Još je daje. E, hvala vam, VD, ne zamjerite, pa se čujemo. Važi, prijatno. Do slušanja, hvala na razumevanju. Pošto i čujemo da telefon zvoni, možda ćemo malo i da se još čujemo sa nekim od vas. I danas ćemo nešto malo ranije, možda nekih 5-6 minuta, završiti emisiju iz, kako se to kaže, tehničkih i potpuno opravdanih razloga, te vas ja molim za razumevanje. I lepo smo konstatovali da ovo nije uređena, ovo je uvređena država kroz svako kršenje Ustava i zakona. Slušate Snagu naroda i na vezi je ko? Dobar dan. Ratko je na vezi. Kako ste, Ratko? Neću da vas pitam, znam da ste tu. Evo, čujem tamo, ječimo kod vas i čujemo se. Samo jedan mali trenutak, pošto je ovo drugi stream, pošto tamo imate smetnju. Evo, dobro, da ne bismo malo više kasnili, da ne bude nesporazuma. Vi ste to sad utišali, pretpostavljam, Ratko, je li tako? Isključio totalno. E, dobro, znači opet je neki problem sa streamom, po principu šta ja imam stream, ne, Steam, da.
Pa ne, na onom vašoj zvaničnoj stranici dolazi do čestih prekida. A, do prekida. Morat ćemo to da proverimo o čemu se radi. A ja vas slušam na nekom radio, neka stanica, našao sam na internetu. Dobro, dobro, ima na nekoliko mesta, pretpostavljam. Ova ostavka? Da. Ne želim da razočaram VD-a, s obzirom da čovjek ima iskustvo, ali ta ostavka meni liči kao ono roditelj kad zlostavlja dete, tuče ga mesec dana, pa onda jedan dan mu kupi nešto, pa pomazi ga, pa se ovaj raduje. Tako isto je ova ostavka. Podržavam. Ali merimo sad, ajde da budem i ja sam malo malicu. Jeste, hajde, budite, naravno. Šta se sve izdešavalo i sad ova ostavka, wow, nešto. Pa ja sam to isto rekao, ali kažem, ako ništa drugo, za jedan kao gest, da, ali tačno. Pa evo, toliko se stvari desilo, nikome nije palo na pamet da kaže ljudi, ne, Omerović je i tekako trebalo da da ostavku, to nije sporno. I dao je. Ja Omerovića lično poznajem, pošto sam razgovarao sa njim ovde u Valjevu na lokalnoj televiziji. Evo ovako, kulturan i vragolas čovek. Tako da me u jednom trenutku potapšao po zadnici. Ja sam se šokirao, nisam znao šta da mu kažem, kako da reagujem. Ostao sam ovako ukočen. Ja sam vrlo simpatičan stariji čovek, mladolikog izgleda. Eto, toliko znamo čovek. Da, kažu da se nekada čak bavio i amaterski glumom, čini mi se ne da sam pročito taj podatak, ali dobro, da ne ulazimo u to na kraju kraja. Pa dobro, nastavio je profesionalno, je li tako? I sad je verovatno će otići u penziju. Pa reci. Mislim u Skupštini. Da. Onda što se tiče ovih žalom za opoziciju, znate. Evo, bila je, je li tako, Studio B, opoziciona žešća. Pa recimo, davno je to bilo. Pa se postavi pitanje gde su sada ti ljudi. Pa onda imali smo B92, tako? Da. Isto opozicijalno. Sad ja vas pitam, gde su ti ljudi, gde su ti novinari? Jel tu kod njih po ušima neko da pređu sad tamo u vlast? Niko ih nije tuko, niko ih nije silovao, terao. Jel tu kod neko Vučić, ovo, kako se zove, Draškovića da pređe? Pogledajte s kim su sve oni imaju vlast. A to je što kažu... Sve nekad bila neka opozicija, Bože, strašna, borila se za Srbiju, ne znam... Gde su ti ljudi? Jel to znači, imamo li mi svest? Ratko, je li to znači da su prevladali goli interesi? Mediokriteti čisti. Čisti. Mi pričamo nešto i pitamo se kao da smo poslednje budale, a oni nam jasno daju do znanja. Jel tuko neko ovoga Vuka da ide sa ovim Vučićem? Jel tuko neko ovog opozicionara večito, kako se zove dole, sa juga Srbije. Ljajića. Ljajića. Pa evo Čeda mu se uvlači, da ne kažem šta. Ljudi moji, sad ćemo mi da kažem, on je toliki diktator, da se razumemo, nemojte me pogrešno razumeti. Ma nemojte se ograđivati, sve vas razumem, govorimo kao ljudi. O, Bogu, je te ljude neko bičem, korbačem terao da sede tamo, da aminuju, da se ponižavaju. Šta je sa idejom? Oni su uvek to bili mediokriteti, stoka jedna, koja je samo mislila na sebe. I to je to. I sad je on diktator zbog toga. Što ga ne napuste? Što se ne govore? Ne dogovore? Da. Je li Demokratska stranka osnovala ovu stranku sada? A da cena zato je da su rastorili sami svoju stranku. I mjesto sad da sednu da se dogovore, da kažu, da priznaju. Apropo ostavke, jel to je i savjest, tako? I moral. Pa ja uvek... Pa i razum. Ratko, kada kažem ostavka, kada govorim kao čin jednog pokajanja, zato sam i rekao, cenim taj gest, bez obzira na sve. Naravno, da je bilo više razloga od drugih da daju ostavke. Kad kažete ostavka, upravo to što vi kažete, izraz odgovornosti, mora u čoveku da postoji ta moralna komponenta. Ako toga nema, onda... Ja upravo sad to hoću da kažem. Tako je, ja vas zato i slušam pažljivo, naravno. Zašto ljudi neće ovi sad što su kao nekad opozicija? Koliko je stranaka je proizašlo iz Demokratske stranke? Ma to je tek posebna priča. Zato ja više cenim Omerovića lopova, ili u stranka, kako ga već zovu, i dao ostavku, da li na silu ili ne. Podneće što ovi koji su kao opozicionari, koji brinu o Srbima, koji brinu o ovoj državi, jednostavno. Nesedno i kažu ljudi, alo, ili nismo sposobni mi za ovo, ili ajde se udružimo pa da nađemo nekom, da nas predstavlja, bit će nas 12, samo eto ja ću se kao izdvajati malo, imat ćemo ista prava, glasat ćemo i bla, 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 bla. I da se udruži da napravi opoziciju. Jel im to Vučić ne da? Kaže, nema ih u medijima. Kako ih nema u medijima?
Gde, ajmo državni mediji, servis, kako se zove ovaj, RTS? Tako? Javni, javni servis. Javni. Da. Koliko puta vidite tamo ljude iz SNS-a? Koliko puta ih vidite? Ne vidite gde ih. Gde se nalaze? Da mi... Nalaze se sad, evo, isključivo na Pinku. To bi znao. Počeo Marić da ih ovaj... Ne, ne, pa da vam kažem nešto, to jeste lepo smišljeno. Imate prisustvo na najviše na Pinku, na Happy-u, na Studiju B, a sve drugo je, da kažem, maskirano preko RTS-a, jer se naravno govori samo afirmativno o onome o čemu i što radi vlada. Veliko, nema, batina ima dva kraja. Veliko. Jeste, jeste. Hoću da kažem, ali mi je malo čudno da nema ni jednog kritičkog tona na programu RTS-a prema što, onome što radi. Je li ih Vučić naterao? Ne, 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 nisam rekao. Ma Ratko, pa ne, pa ja ni jednog časa, naravno. Ne, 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 kažem naravno. Vi, ne kažem ne, ne, vi, shvatam, nego, shvatam, nego ljudi. Tako je, tako je. Jer idu od vrata do vrata i prete porodicama. Ne, pa upravo to i kažem. Pa šta je prepreka kolegi novinaru? Ajde, realno. Kakav je to strah? Od čega? Šta? A koji novinar? Ne, ali sad ja to kažem. Dajte, imamo... Vi ste nekad išli, studirali ste društvene nauke, tako? Jeste. I ste morali završiti fakultet da bi bili neki novinar. Ne samo to, nego morate imati verovatno i neki dar. Ali šta hoću da kažem, mora da postoji obrazovanje. Obrazovanje je širok pojam. Ono može biti izraženo, Ratko, to smo već govorili, kroz završen fakultet, ali je mnogo važnije da se čovek i dalje obrazuje, da čita, da prati. Ja znam mnoge kolege... Imate li vi negde obrazovanje dikcije? Znate li kako je nekad stiker? Ma nemojte mi to govoriti, pobogu Ratko, ako mogu da vam kažem, verujte mi, ne zato što sam u ovom poslu, verujte mi, nisam ja sad, ne znam, koliko puta sebe uhvatim da dobar deo kolega koji govore pred mikrofonima, ne razumem šta su rekli. Ne razumem, verujte mi. A evo i vi vremenom pokušavate, nameće vam se, evo, na primjer, malo pa ste rekli, fake news. To je ja izbegavam, ali sam je namjerno rekao. Naravno, ali ne vidite, utiče na vas, utiče na... Jeste, evo, upravo ste. Evo, koliko imate toliko godina, znači na decu kako to utiče. Sjajno ste ovo primetili. Ja sebe uhvatim i kažem, pobogu, zašto ovo koristim? Zašto ja sad prihvatam nešto protiv čega sam inače u startu? Ili, dobro, nemoguće je ne prihvatiti. Ne možemo, ne možemo. Znate šta, uši... Tako je. Ali moramo imati filtere, moramo nekako naći te mehanizme da ne primamo sve zdravo za gotovo. Da. Pa evo navešću vam jedan primjer. Evo, sinoć sam gledao Ćirilicu i gledao sam Dodika. Mi malo verovatno znamo o toj Republici Srpskoj. Ajde, neka je pola istina onoga čoveka, neka je 30% istina onoga što je čovek sinoć pričao. Ja nisam gledao, samo sam 2-3 puta video da je on bio gost kod Marića. Dobro. Ali mi imamo i onu volju i želju da, a priori, ono, znate, predrasude i zdravo. Pa to neću da gledam Marića. Ne, nije to bio razlog. U mom slučaju sinoć nije. Ne, i nisam ne bitan ja, tako je. Ne, imate, ne, to je tačno. Jeste, upravo ste. Ja volim da čujem sve. Slažem da čitam sve, evo čitam i Die Welt, i Deutsche Welle, i Süddeutsche Zeitung, pogledam i Sky News, pogledam i BBC i CNN, pa negde i ja koristim negde koliko mogu ovo malo mozga što imam, znate. Nemate vi baš malo, nemojte tako. Jer to je onda ono jednoumlje gde mi kao bežimo od toga. A u stvari sve vreme imamo jednu misao. I sve vreme se ovde vrti Vučić, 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 Vučić. Pa šta? Nije, proći će. Ali evo šta sam hteo da kažem. Taj Dodik neke 30% rekao onoga što jeste. Nemate razloga da mu ne verujete, ja pratim tamo šta se dešava. Uz sve mane, uz korupciju, uz muku, bedu i jad. Čovek se bre suprotstavlja. On je prošao pored ambasadorke Amerike i nije hteo da je pruži ispruženu njenu ruku. Nije hteo da je prihvati. Svaka čast. I šta će nam primjeri? Gde da tražimo te primjere? Ratko, oprostite, da samo da vas pitam, sad stvarno oprostite, pošto nisam gledao, a video sam reakciju na društvenim mrežama da je valjda, i to je neko baš bio besan, na Marića koji je za ove proteste u Banja Luci, koji traju nekoliko meseci, rekao da je to maltene neka obojena revolucija i neko je rekao, aman bre čoveče, tamo ljudi protestuju zato što je ubijen mlad čovek. E sad, ja nisam to čuo da li je to bilo sinoć u toj emisiji i neću da grešim dušu, ali se pozivam na pisanje jednog od kolega na Twitteru. A to je njegovo subjektivno mišljenje. Ne sumnjam da se ljudi bune protiv toga, to je samo povod. Nije to na prvom mjestu, da se razumemo. A vi dobro znate šta se dešava i kako nastaju obojene revolucije. Nađimo razlog, podržimo to, ubacimo se unutra i napravimo od nečega sasvim nešto drugo. I završena priča. Zašto ga biraju?
Jer taj narod nenormalan. Ma daleko od toga, niko to nije rekao. Pa zašto ga bi rekao? Ne mi, nego generalno. Jel sam čuvao tu Republiku Srpsku? Jel ima najbolje ekonomije što se tiče federacije? Jel se čovjek bori? Jel zna da kaže ne? I? On je osion, on je ovo, on je diktator. Pa trebali da drhtimo. Vi znate šta je ambasador. A kaže pogrešnu reč. VD, malo pre reče, ne želim da vređam nikoga, pa on voli tradiciju. Pa čekajte, ima raznih tradicija. Tradicija raznih nacionalnosti. Diplomatska tradicija. Šta jedan Amerikanac? Kyle, Scott, ne Scott, da ga ne bi uvredili. On čovjek i ne zna šta znači Scott ovde. Pa ne znam, ali... On se i preziva Scott. Pa mislim da to isto nije problem ako se tako preziva, tako se i čita i šta je problem. Ali se izbjegava da se kaže Scott. Ali to je isto vam pameti i onda u stvari samo se ljudi dodatno iritiraju. Čovjek se tako zove i preziva i nije nikakav problem. Znate, kao što meni smeta ona suvišna sprdnja sa prezimenom ovog Austrijanca Kurca. Pa mislim, čemu sad praviti, razumete, što sebe, ajde jedan, dva, pa razumem. Ali pobogu, aman više, ljudi dajte, zaustavite se pobogu. Eto, pričamo o istim stvarima, a to je jedno, ne služi svrsi uopšte. Niti je smešno, niti je... Ma naravno, i ne treba od svega praviti sprdnju, čemu smo mi inače vrlo spremni. To sam hteo da kažem. Onda isto tako, tradicija. Čija tradicija? Engleske kraljice. Jel ti se to sviđa? Izvoli. Ili u Englesku. Razumeo sam. Samo malo, nemojte me pogrešno. Neću, samo kažem. Ništa u negativnom. Ne. Ja sam nacionalista, nisam šovinista. To smo razjasnili, Ratko, i nije sporno. Ne branim ja slušalca VD. Ja sam ga shvatio u kom kontekstu je rekao. Ja ću ga napadati, vi mi isključite. Neću vas isključiti. Ja to ne radim i ne želim da radim. Ne, hoću da kažem, ja sam ga u drugom kontekstu shvatio, ali sve u redu. Juče sam isto čuo, kaže, uređena država. Dobro, šta su to uređene države? Mi gledamo na taj zapad. Kako su nastale te države? Kako su došle do toga? To je jedno pitanje. A dobro znamo, učili smo kroz istoriju, je li tako? Pa sad čitamo isto da još uvek naplaćaju afričke zemlje, još uvek plaćaju tim kulturnim, razvijenim, gde autobus dolazi u sekundu. Plaćaju im dugove, poreze, sve ono što su im tamo izgradili. Znate, lako je tako opljačkati druge, preuzeti im sve živote. Belgijski kralj, čuli ste za njega? Ba, znam, pobogu. A znate, a jel se pominje to Leopold? Pa da se kaže šta je Leopold uradio, ali to je divna, jedna predivna demokratska Belgija. On pobio milione Kongovac. Taj genocid, mi se divimo toj kulturi, toj tradiciji. Divimo se kraljici jednoj Engleske, koja je porobila 2/3 sveta. Ali to nije prepreka. U najsurovijim uslovima. Do 1800. godine bacali su fekalije kroz prozor u Londonu, znate? Sve znam, ali hoću da kažem da to nije prepreka da mi ipak ne težimo da ovo naše dvorište uredimo zbog nas samih. Ali to može treba, da bude... Ali to je naša tradicija, mi treba da radimo. Jel treba da idemo njihovim putem? Pa, nije sporno. Da bi mi došli do njihove te kulture, da nam bude sve uređeno. Neki dan sam rekao kako je Nemačka uredila svoj Rursku i Sarsku oblast. To smo govorili. Ratko, samo otpad su izbacili gde? Ratko, u Rumuniju, u Bugarsku. Ratko, i mi to volimo. Ne, daleko od toga. Ratko, sad će biti... Jeste tu? Ratko, da vam kažem, nemojte, molim vas da pomislite da ja prekidam zato što vi sada govorite, ali pošto smo tehnički, sada moramo da završimo. Ratko, nemojte, sve je na mestu. Razumem vašu reakciju, pa dobro, pa pobogu, nemojte, sve uredno. Ajde da budemo realni, ajde da znamo kako je šta nastalo, kako se razvijali i zbog čega je. A ne samo da kažem, jao, eno ga tamo, pa znači amnestiramo tako i naše lopove ovde. E pa o tome se radi, neka to bude tema koju možemo da razradimo od sutra. Hvala vam. Nemojte, molim vas, Ratko, hvala vama. Majte, molim vas. Do slušanja, hvala i Ratko, stvarno na razumevanju i vama da ne pomislite, nagovestio sam da ćemo ranije da završimo i neka tako bude. I bi tako.